Aleksandre, da li se čujemo? Aleksandra Mitrovića, Aleksandra, da li se čujemo? Čujemo se, čujemo se. Pozdrav, dakle, za Aleksandra Mitrovića iz studija Sport kluba. Aleksandre, ti kako si krenuo? Ovaj rekord dugo neće biti oboren. Na svakoj utakmici jedan ili najmanje jedan, a uglavnom dva gola. U ovom terminu čak pet golova, zaista fenomenalna reprezentativna forma za tebe. Pa dobro, bilo bi lepo da bude tako. Šalim se, pa dobro, idemo utakmicu po utakmicu i najbitnije je da smo ostvarili pobedu, uzeli tri boda i idemo dalje. Utakmica ko utakmica jako teška, više možda na nekom psihičkom planu nego na fizičkom, ali dobro, najbitnije je da smo završili ovaj neki mini ciklus u tri utakmice sa jako, ba da kažem, tri boda kao kuće što se nas tiče i fenomenalno, stvarno, atmosfera za čovjeci je fenomenalna i idemo dalje, što bi se rekao, idemo dalje, sigurno nećemo da se zadovoljavamo. Imamo sad neku malo veću pauzu između, ali završavamo sa pozitivnom atmosferom ovo okupljenje. Kako se fizički osjećate? Deluje da ste poprilično umorni posle ove tri utakmice i da ste na veliku želju i na motiv izvukli ovu pobedu, ali da je snage ostalo vrlo malo u samoj završnici. Pa jeste, znaš kako, imali smo dve jako teške i iscrpljujuće utakmice, iako imamo jako veliki broj igrača, da kažeš, u rotaciji opet, nije lako izneti tri utakmice u bukvalno 7, 8, 10 dana. Opet kažem, psihički je to mnogo teško. Posle jako dve dobre partije protiv, ajde da kažemo, reprezentacije koje su možda bolje kvalitete od Azerbejdžana. Došli smo ovde kao favoriti. Malo u takvim okolnostima uglavnom uđeš lagano utakmicu, posle što smo mi lepo otvorili utakmicu na vreme, možda da smo taj drugi god dali brže, možda bi se sve drugačije odvijalo, ali ovakve utakmice se dešavaju često i opet kažem, najbitnije da smo uspeli da provedemo utakmicu kraju i da uzmemo tri boda, to je najbitnija igra. Koja igra mislim da je bila dobra. S obzirom kako su igrali, jako je teško bilo da ih probijemo, ali opet kažem, najbitnije je da smo odradili posao i da smo uzeli tri boda i da se iz tri utakmice sa sedam boda vraćamo kući. Da li ovih nedelju dana među bitnijim u tvojoj karijeri, s obzirom da do sada nije bila tvoja sezona, Fulamu ne ide kako treba i ti si ispao malo iz rotacije, ali si u samo nedelju dana postao rekorder Srbije, podigao sopstveno samopouzdanje i ušao opet u golgetarsku formu, možda se i nametnuo za klupski deo sezone ponovo. Pa znate kako, ja sam neko ko jako teško odustaje, ko je jako uporan i koji zna i veruje u svoje sposobnosti i svoj kvalitet. Ja sam neko ko uvek veruje u napor na rad i opet kažem, neko ko jako veruje u sebi, iako nisam imao jako kvalitetnu sezonu, znao sam da će kad tad sav rad i napor koji uložem na treninzima i posle treninga i dodatnom radu i u završnici u teretani da mi se vrati. Ja opet kažem, ja naporno radim svakodnevno i bilo je samo pitanje vremena kad će to da se vrati. Vratilo se na najbolji mogući način. U tri utakmice sam dao pet golova i oborio taj jako star rekord. I danas sam bio, ajde kažem, ja iskočio iz... Bio sam taj koji je dao dva gola, ali opet kažem, ne treba zanemariti i ekipu, cijelu ekipu, ne samo igrači koji su na terenu, već igrači koji su na klupi i na tribinama. Mi imamo stvarno jednu fenomenalnu atmosferu. Ja sam dugo član reprezentacije, jako dugo nije bila ovako pozitivna, dobra atmosfera između igrača, stručnog štaba, u slučionici jednostavno uvek je, svi su srećni, svi su zadovoljni, čak i oni što su na tribinama guraju i
i pokušavaju da, da motivišu pre utakmice na svakom treningu. Tako da, ja kažem, uvek je najteže držati srećni igrače koji su na tribinama. Kad igraš, kad si na klupi, znaš da ćeš da igraš ili ćeš možda dobiti šansu. Kad si na tribini, jako je teško ostati pozitivno, jako je teško biti uz ekipu, ovi momci, svih 20, koliko nas ima, 25, 30, ne znam ja koliko nas ima, svi sa stručnim štabom, stvarno smo stvorili nešto jako posebno i mislim da nekad sreću treba zaslužiš, a mi smo da zaslužili napornim radom, poštenim radom i atmosferom koju smo stvorili u Srđonici. Hvala ti, Aleksandre, na ovom intervju i pre svega hvala ti na ovih 5 golova i želimo vam da ostanete na prvom mestu A grupe do kraja ovog takmičenja. Hvala puno i vama i veliki pozdrav. Ćao.